u backstage-u, a ja ću popričati naravno sa parom koji je prvi nastupao, to su Anita i Anđelo. Anita, Anđelo, pridružite mi se. Zanima me kakvi su vam utisci. Prvo, kako ste zadovoljni nastupom, što je i najbitnije? I što se tiče nastupa i što se tiče utisaka, ja sam zadovoljna i više nego što sam očekivala, s obzirom da nemamo pojma da pevamo, a ni da igramo. Također, zadovoljan sam, bilo nam je lepo, to je najbitnije. Zadovoljan sam i komentarima i stručnog žirija i novinarskog, tako da, eto, još jednom je odavde da im uputim pozdrave i hvala im puno. Tako da, znali smo oboje da znamo da ne znamo da pevamo, da nemamo tog takta, ali to nas ne interesuje, tako da bitno da je nama bilo lepo. Ili vas je neki komentar možda iznenadio? Jel ste očekivali od nekog možda više pohvala da ste dobili kritiku ili kontra? Pa ne. Jedino što je Kija rekla da smatra da ću ja raskinuti s njom čim izađemo odavde. Ali da to slušamo svakog dana ovde. Da, to sam rekao, to sam pričao i sa Nitom, to slušamo i ovde svakog dana. Na kraju krajeva svako ima pravo da misli šta god hoće. Nekada pogrešiti i vi u procenama, nekada su pravo, nekad ne. Ali iskreno, baš nas ne dotiče. Ko što nas ovde ne dotiču, takvi komentari, tako ni od nekih drugih ljudi. A jel vas poremeti malo, jel vas zaboli, jel vam unese strah kada ljudi predviđaju vaš krah? Ne, sam sigurna. Ja sam sigurna i u njega i u mene. Mi sami ne pričamo o budućnosti, o narodnom periodu, živimo od trenutka, tako da kako nam bude bilo, bit će sad da planiramo nešto, neke veće stvari nećemo, nego živimo pa kako bude bilo. Dobro. Meni ste bili fenomenalni, mada nisam ja nešto merodavna, ali svako ste lepi na oko, a malo ste se bili zbunili, kako se to kaže? Ja ne razumem iz tonaliteta, ali u tonalitet i tako dalje. Ne razumemo se ni mi. Da. Ali ja kažem, kome ne prija, ušima nek stavi na mute, vas dvoje ste lepi na oko svakako i želim vam puno sreće kada budete dobijali poene. Ja hoću sad da čujem vašu podršku. Mićo, gde su Boža, gde je Marija Malivuk? Pa dođite podršku, malo da podržite par. Komentarišemo njihov nastup, jel ste zadovoljni, ajde Mića kao poglavica. Ja sam prezadovoljan, jako su, kao se kaže, izgledaju lepo, ponašali se jako kulturno na bini, razgovarali se sa žirijem onako kako treba se poštuje žiri, tako da sve ok, nisu oni nikakvi pjevači, muzika se plati pa pjeva koga god ćeš, imaš pare pjevati koga poželiš. Tako, to isto nije sporno. On su neko koji i tekako iritiraju za drugari, vidio sam ovdje i tekako... I mi će to me zanimati, ti ja pročaskam onako... Vidio sam jednu takvu zavis, jedna takva bezobraz, neki za drugari, ali opet to govori o njima. A šta si primetio? Ne mogu ja sve da čujem iako se trudim. Pa nije jasno ušte, taj amuzite prema njima je ogroman, da je to nevjerovatno. Ja ne mogu da vidi, da li neko od njih dvoje ukradio bilo kojom ovdje, šta u redu matora ima odnose sa Anita i matora, Anđe matora, to je druga stvar. Ali ostaje da zgada da toliko imaju prema njima, ajde ne kažem, to je istina prava, istina prava i iz kurtoazije, kada neko završi narod se aplaudira iz kurtoazije, malo ovo je boli kurac ovdje, tako da, ali opet kažem imaju prava da rade šta god hoće. Tamara, svaka ti čast, znao sam da si prva liga i svaka ti čast, znaš li što ja ti mislimo, uvijek si bila heroj, svaka ti čast i pravedna. Pozdrav za žiri, za Bori, Milić i za Kiju, pozdrav za sve žiri, novinari, sve, tako da, opet kažem, ovdje ima pravo da radi ko šta hoće, imam ja pravo da kažem šta hoće, šta mislim da kažem i šta vidi ima pravo da kažem, tako da ja se, on mi je dalje još više znaje da se za njih dvoje borim još više, još žešće, još pravednije. Tako, evo mene, toliko. I normalno, podržat ću svaki par na njihovom izvođenju, nije ovdje niko od nas pjevač, tako da ljudi pokažu tamo. Ovo što je Miljana, isto tako što je Miljana izrestavala ono isto, to je show program, to nas bolje da čuje da vidi, tako da oni nisu ta priča, njih dvoje nešto sasvim drugo, ali opet kažem, treba cijeniti ljude i podržavati ono što oni radi. Da li smo videli na sceni upravo jedan napredak dvoje mladih ljudi koji su već učestvovali u sezonama i imali neke greške? Mislim, opet kažem i kako si rekao, lepo ophođenje prema žiriju, stav. Kako da ne, poštovanje žirija, poštovanje svega, način kako što radi, da, shvatili su i kritiku su primili onako kao ste primili. Mićo, nastavit ćemo sa komentarima, hvala vam puno, bili ste divni kao podrška, moramo na kratak blok reklama i vraćamo se da gledamo nastupe i slušamo.